Ušto volim ovo proleće, kad krenu da proleću ptice. Pa kad krenu da proleću devojčice. Gde si Nancy Fancy? Ja, jesi li se spremila? Da. Neću ja da upropustim svoja 3-4 minuta. Ne brinite. Kako ti se sve ovo sviđa ove sezone, a? Ovo, vrh. Ja ne znam šta će ovo da bude, bre. Otkud ovaj narod ovoliko da zna da peva? Pa pitajte me šta sad je. Priča smo na početku o devojkama u minićima, pa nas interesuje koje ti meso preferiraš? Kilo mljevenoga. Priznaj, stavljaju li mesari brašna i soje u meso? Sve je to za ljude. Semile, čega se ti najviše plašiš? Pa čudan osjećaj u stomaku, ali to je stvarno neopisivo. Test, 1, 2. Ko misliš da ti je najveći protivnik? Sam protivnik si sam ti sebi. Šta reče? Sam protivnik si sam ti sebi. Wow. Hvala ti Bože. Hvala ti Sale. Teja, je li to sve tvoje? Molim, kakvo je to pitanje? Hoće... Vi ste mnogo radoznali i želite sve da znate, ali on to neće reći. A sad krećemo s pitanjem. Šta su ti govorili do sad kad bi te videli u tom izdanju? Simo, uglavnom su mi svi govorili da imam veliki potencijal da budem zvezda, ali mi niko nije rekao da ne znam kako dobro pevam. Ja vas ništa ne čujem. Kakav je zaista osjećaj kad se zakorači na onu fenomenalnu grand binu? Ne mogu da vam opišem. To mogu da razumiju samo takmičari koji su na mom mestu. Nije ni malo ovako. Veliki pritisak, velike opterećenje. Počinje ono pravo za sve nas. A počinje novo nadmetanje Zvezda Granda. Grand ne brani nikog da ga voli, a to se vidi i podziv u publike i atmosferi. A Stane Popović bi mogao da razmisli da osmisli takmičenje Zvezda publike. Tako je, ovaj bi bio apsolutni favorit za prestižnu nagradu Pancir protiv pogađanja pesama. Pod dejstvom publike i dobrih izvedbi razigrao se i žiri. E, vidiš, nekad su u pesmu pevali muškarci i devojkama, ali vremena su se očito promenila. Bilo je zabavno, napeto, ludo i nezaboravno. Tek će da bude u baražu, a da čujemo kakvi su utisci na ovoj maloj pauzi. Da, prvi pozdrav ide Radojici i Nikoli. Puno sreće u baražu, želim sve najbolje. Hvala. Bravo. Hvala. Bravo. Preživele. Preživele, da. Dobro, super, pa da počnemo. Smo završili, jesmo. Nismo završili. Nismo ni počeli, bre, gde se sad žuriše? Daćemo sve od sebe, bit će malo opuštenije, bit će nas više na sceni. Ma nema, uveo sam sad željeznicu. Ovo je ti, koji ti je o tramvaj? 6-7. Sad tu piči, to nema, to sve. Potrudit ću se malo da odmorim mozak do baraža, pa u baražu da pokidamo ako može, kao i prošli put. Pa ništa ne očekujem, nisam ni sad ništa očekivala, pa je bilo se super, pa ja sad neću ni za baraž da očekujem. Ono, kad tek ono staneš na scenu i dok malo mikrofona setiš sve to, dok se adaptiraš, jednostavno da uđeš u matricu, ono već ode. I kad ti se to sve izdešava, ostaje samo... Baraž. Suđeni baraž uvijek. E, čekaj, pre kraja moramo da zaberemo pobednika večerašnjeg izbora za najkreativnijeg i najaktivnijeg člana publike. A to je... Cviča! Desetka za umjetnički dojam. Toliko od nas za vas. Vidimo se uskoro. Ćao!